Idemo. U večernjim satima očekuje se kolovoza. Pet prostika, 5 stavosti i danut. Evo volanom, tako da ovaj definitivno molim. Lekoponi kuniš pešeni. Ali. A ono što se koje kolo za... Bog radu. Rado će biti nije smešno. Da, otvođen. Da granč, pa nema da što se zove za putiku.